konferenciju o reprezentaciji Bosne i Hercegovine na kojoj će na vaša pitanja odgovarati selektor Stafet Sušić i naš kapiten Enes Babić. Počinjemo odmah sa pitanjem. Dobri dan, mili kolegovi, ja tuto konferenciju otvorim pan trener Stafet Sušića, pan kapitan Babić, a možete začati prijamo do paskanja. Izvolite. Evo za selektora Sušića, ali ima možda nekih problema sa povredama? Jesu li svi fit? Pozdrav svima. Što se tiče povreda, ima Lošajević koji je vjerovatno, na koga se vjerovatno ne može što nas zove utakmicu, ali samo jedno razloga što je povređeno. Ne je žao što je povređeno. Prva otaska bila čije egzistuje nekakve problemi mnoštve, pan se ne razpodal, že egzistuje jedan naš Lošajević koji je zranjeni, a pravi podobno ne bude tim. Ja bih sam pitao pana trenera, v čom bude ten zajtrajši zápas tými, ako ten piatok Bosne? Pitanje za gospodina trenera, u čemu će biti utakmica drugačija od utakmice ona što je bila u petak? Koja će biti razlika drugačija? Možda bude slična utakmica, možda ista. Nama treba i tri boda, Slovačkoj treba i tri boda, znači otvorena utakmica. Opazi na ova dvije strane. Nadam se sad samo jedino da ćemo ovdje da nađemo rješenje. Zemljski ga nismo našli, pored izuzetno opazivne igre našeg time, izuzetno opazivne formacije, nismo našli rješenje, nismo uspjeli da damo gol, to sam za to sredio. Zapas može biti veoma podobni, a i Slovaci potrebuju tri budi, ako i mi, a i kad ste imali veoma ofenzivnu formaciju u Zenici, ne bi šlo nam to, a Slovaci nam tam zabali tri budi, a v podstate može se tleto popašnje, že mi bismo im zabali to sad tu, takže zapas može biti veoma podobni, teško povedati, ako bi je zapas da ste. Slovaško, na kakvi način ćemo pokušati praviti to? A što je moguće naći? Na jaký spôsob toto skúsime získať to tieto víťazstvo? Na všetky možné spôsoby. My sme byli bez poraza od maja prošle godine. Više od godine dana bili sme bez poraza. Igrali sme izuzetno dobro, ostvarivali izuzetne rezultate. Ne vjerujem da u 10 dana moji igrači zaboravili da igraju futbol. Vidjet ćete jednu drugu. Možda iste igrače, možda drugu reprezentaciju sutra. Znam da neće biti lako s obzirom na Slovačka. Izuzetno dobra ekipa, ja sam to uvijek govorio nikada. Nisam ih pomislio da ih podcijenim u Zenici, nismo ih podcijenili, međutim. Mi smo imali loš dan, oni su igrali izuzetno dobro. Ubiđen sad je moj minut sutra da igraju daleko bolje igre. Da možemo ostvariti rezultat koji je čekan. Dufa. Dúfam, že zajtrajšom zápase prevedieme tú hru, na ktorú sme vyknutí. My sme boli, nemáme prehru od maja minulého roku. Moje hráči určite nezabudli hrať fotbal. A uvidíte zajtra, že na ihrisko vyjdú stejní hráči, ale bude úplne iný motív a iné mužstvo. Takže dúfam, že prevedieme úplne inakšiu hru. Ništa, selektor, ja ću biti kratak u ime Face televizije, moje ime i svih vjernih navijača BiH. Vama i kapitena, igrača, mnogo sreće i uveren sam da će to biti sve u redu. Verujem u vas i siguran sam povoljan ishod, znači samo da poželim mnogo sreće i pokažete da ste najbolji. Ja bih sam cijel splošnosti televiziji Facebook zablagoželjela svetko najljepšeg zajtrajšnjem zapasu, a bi se ukazali da ste najljepši, a svetko najljepše vama, našim igračima na zajtrajšnjem zapasu. Može za kapitena, čini mi se da su nas Slovaci u Zenici iznenadili dosta agresivno, brzo igrom. Mogu li nas sutra čime iznenaditi ili ćemo ih pobijediti? Neka ostane na tome da se ona čini. Otaska pre kapitana mužstva. Mislim si, že su nas Slovaci prekvapili agresivnom rýchlo hrou v Zenice. A odpoveď bola, nech to ostane, že sa vám iba zdá. Čo je premiena u ekipy 8 Šajevič? Budú zmeny mužstve okrem do Šajeviča? Koliko by slušal pojedine novinare, vjerovatno bylo promiena. Ak by som počúval určitých novinárov, pravdepodobne by boli nejaké zmeny. Ja samo znam da će sutra igrať naša najbolja ekipa. Znači ona ekipa za koju ja smatram da je najbolja. Ja len viem, že zajtra bude hrať naše mužstvo.
slušao vaše novinare, vaše kolegu iz oslobođenja koji je htio i da bude i direktor i novinar i još svašta toga, vjerojatno već znao sad ekipu. Znači slučaj. Možda budem vidjeti zajedno, ako bi sam počuvao vaše novinare, prijamo z jedne odjenika, tak to bi, som, to bi se vidjeli skorne žmi, ali ja, skorne žmi, ali ja to budem vidjeti presne zajedno. Ja by som mal otázku na kapitána, či si teda aj hráči uvedomujú, že nemôžu si dovoliť prehrať dvakrát s tým istým superom a navyše, aj keď budú hrať na pôde supera, tak v podstate ich to čaká domáce prostredie, takže nemôžu to dovoliť ani voliť tým fanúšikom, čo sem prídu. Pýtanie za kapitána. Utoku utakmice sada koja slijedi i vi drvatno razmišljate o tome da ne možete izgubiti dva puta od iste ekipe, s obzirom da ćete bukvalno imati domaći teren osim Zenice i ovdje što tiče podrške navijača domaći, koliko će vaši prići na ovaj stadion? U momentu je sve moguće. U životu je sve moguće. Tako da ne isključujem ni jednu mogućnost. Međutim, mi imamo stvarno dobru ekipu. S druge strane, i Slovačka ima stvarno respekt od jedan tim. To smo znali od početka. Međutim, neke nam se stvari u Zenici nisu poklopile. Nadam se da će sutra biti drugačije i s tim mislimo uvodimo u sutrašnju utakmicu. Vo fudbale, ako je u životu, všetko je možné. Mi rešpektujeme silu supera a vieme, že Slovensko má silné mužstvo, ale zase vieme, že my sme veľmi dobrá reprezentácia a s tým cieľom, pokiaľ my zajtra pôjdeme na zápas, aby sme ho dovedli do zdatného konca. To, da ćemo opäť igrati u kući, to je nama uobičajná stvar. To, že znovu budeme hrať v podstate zápas doma, na to sme v podstate zvyknutí. I to je ono, čo nás krási v zadných pár godina i to, čo nám daje snahu, je stvarno tribina na našich navijača, bilo bi dobro. A ovim se putem želim zahvaliti i želim samo poručiti jedno, igrači vas nikad neće iznevjeriti i pustite ono što vam pokušavaju pojedini mediji servirati na navijača. Strašno su mrdi na naših fanúškov a my sa im zato chceme odviačiť. Povedal jednu vetu, že hráči vás nikdy nesklamú, verní fanúškovia, a my sme si toho vedomi, že v podstate všade, kde ideme, že máme domáce prostredie a to za to patrí veľká vďaka našim fanúškom. Jasno, da je to bila jedna onako slabija izvedba naše reprezentácie u Zenici, ali vjerujte da ništa nama nije lakše nego vama bilo posljedno i dan danas. Vieme, že sme ten zápas neodohali tak, ako sme chceli a verte mi, že nám nebolo o nič ľahšie ako hráčom, než vám novinárom po tom zápase, keby sme mali o tom aj nerozprávať.